časni oče, poštovani kolačari, svi prisutni, pre svega prijatelji i koalicije za Pirot i ljudi koji su iz drugih političkih stranaka, želim da vam čestitam slavu Malu Gospojinu, koju smo mi izabrali pre nekoliko godina kao našu slavu i kao našu zaštitnicu. Sad sam čuo da smo prerasli u stranku, nismo stranka. Grupa građana, neformalna, koja postoji već dugo vremena, od 2003. godine, i jeste slava možda porodična institucija, ali se polako tradicija vraća u sve institucije našeg društva, pa smo tako i kao opština pre 7 godina ustanovili gradsku slavu, imamo prekrasne litije kroz grad. Danas sam bio u opštini Dimitrov, gde je vladika služio takođe lepu liturgiju, imali su takođe lepu litiju, dakle, u svim sferama našeg društva se vraća tradicija, vraća slava, a slava je prilika da se družimo i da u jednoj opuštenoj atmosferi popričamo o svemu, često znamo da pričamo i da pravimo možda greške jedni prema drugima, to je možda i prilika da jedni drugima oprostimo, ali pre svega ja bih se još jednom zahvalio svima koji su do sada činili koaliciju za Pirot, koji će u buduće činiti, nije koalicija za Pirot ni Vladan Vasić, ni Đorđević, ni Nikolić, koalicija za Pirot smo svi mi zajedno, i ako budemo svi mi zajedno, bit ćemo dostojni ove slave i bit ćemo dostojni ovoga što smo do sada radili, a možda ćemo imati priliku da i u budućnosti uradimo mnogo više za naš grad. Hvala vam još jednom.